Ovdje imamo ove svinje što leče. Znači, tišina dok ja pričam, dete neuko! Tišina! Pozdrav svete! A dobrodošli u Ark sa... Tomijem! I Macolom! Upravo se ovde trebala odigrati akcija spasavanja, ali je naša comiska pirala da konj možda iskoči iz vodu. Izlaz napolje, sto čudo. Izlazi mi da tu si je norog uzela. Ne, bre, se konj. Jo, zebra, vidi zebra! Izlaz napolje, bre, pa ne može to da diše pod vodu. Nemoj da mi padneš dole niz ovih vodopadi ladni. Uglavnom, deco, veliki pozdrav svima vama, hvala vam za svaki like, share i subscribe. Pre nego što nastavimo sa današnjom epizodom, imamo nešto važno da vam kažemo. I ja, i Comi. A to je da smo uredili stream time. Dakle, pošto ne želite da gledate ništa drugo, ne želite da gledate ništa drugo se Marka, mi smo morali da smislimo strategiju! A strategija je ta što ne gledate pupk! I nema veze što ne gledate pupk, nije bitno! Nije bitno. Ali, jedini način da imamo ARK streamove jeste da imamo poseban fucking serijal za stream. Da bismo imali šta da radi... Izginula majci da bog da, izginula majci da bog da! Znači, poseban... Posebno, baš ta otišla, došli, štrumfovi su uzeli. Uglavnom, znači, poenta za ARK streamove jeste da imamo odvojen serijal ARK-a za stream, koji ćemo samo u streamu da igramo. I moramo da izgleda da dižemo još jedan server ili šta god ćemo da radimo, ne znam. Uglavnom, radit ćemo. Ali, ja bih vas zamolio takođe i da bar dođete na Twitch kad igramo PUBG, odnosno svake večeri između 8 i 9 časova. Možda će biti i ranije, u stvari izbacivat ćemo raspored streama. Nemoj to da radiš! Batali, bre, dovoljno je što si mi skinula, odelo i sve što sam imao, bre, još slišala me na ćelavo pred ljudi ovde. E, probaj da me ritneš, ajde. A ne! Dobre, dobar sam. Znači, deco, još jednom ja se... Ja se izvijam što mi je glas... Dođi vamo, co mi... Iha, uva bi te šorno sad... Daj mi! Iha! Dobra ti je ova zebra, dete! Mnogo ti dobra zebra! Ako je moja, ovo muško? A, to je zebra, zebrana. Da je muško, zove bi se zebran. Uglavnom, ljudi... Ako niste primetili, u našoj bazi ima mnogo dinosaurusa. Ja ću da isključim ovaj overlay da biste mogli da vidite. I sad ću vam objasnim... Ostavi je noroga, bre, pa to svetinja. Alo, bre. Alo! Uglavnom, kao što primećujete, u našoj bazi ima dosta novih dinosaurusa. O, da. A ti novi dinosaurusi su tu zato što ih je Rudi napustio! Rudi je otišao, rekao je, ne, hoću da idem da vozim avione! Neću više da gajem dinosaurusi, naravno. Onda smo mi uz pomoć... teleportera, odnosno tech teleportera, jel te? Sve ove životinje Rudijeve preneli ovde i usvojili smo ih i takođe ovde ima i šnicanih životinja koje su dole, ali evo pogledajte samo šta mi sve imamo ovde, šta si se zaglavila, dete drago. Znači imamo pelagornice, imamo ovog parasaura, imamo škorpiju, žabu, dva, tri tigra, ovog žutog tigra sam dobio, ja mislim, od Marka, nisam siguran. Ptere, međede, vukove i fucking dabrove. Vidi kakvi su dabrovi. Šta jaše što? Aha, uzela je drugu konja zato što je onog zaglavila. E, ovdje imam ove svinje što leče. Znači, tišina dok ja pričam, dete neuko! Tišina! Uglavnom, poenta priče je što mi ove dinosauruse nismo mogli da ostavimo na cedilu. I morali smo da ih dovedemo kod nas u bazu. Gledajte koliko ih ima. I konjići, i jednorozi, i đavoli, mafte, rafte, karafte, i tako dalje. Međutim, koji sad mi problem imamo? Gledajte ovo. Gledajte koliko
T-rexova imamo. Pogledajte ovo. Pogledajte vi ovu družinu, vidi koliko imamo. 1, 2, 3, 4 reksa ovde. Pa ovde šta ovde imamo? 1, 2, 1, 2, 3, 4 ovde. Pa ovde imamo ovi djavoli Juturanusaurusu, Gaurusu, Baurusu. I naravno, pored njih... Iha! Ubljivo sam mikrofon, nema veze. I pored njih ovde dole, naravno, imamo zmajeve. Imamo zmajeve, koliko zmajeve imamo. E sad, šta je najveći problem? Najveći problem je u tome, deco draga, što oni nemaju imena. U stvari, imaju neka imena koja se meni baš ne sviđaju, ali, evo, ovom prilikom ćemo da vas zamolimo, pošto smo neki od ovih dinosaurusa već, da kažemo, imenovali, zamolit ću vas da mi date ime za ovog ovde ženskog T-rexa, level, da vidimo koji, level 248, i za ovu ovde lepoticu, žensku T-rexinju, level, koji će da bude mili damage, level 251. Također možete mi kažete u komentarima dole za ovog reksa, pošto imamo 3 po 1 da nabuđimo, šta da mu nabuđimo? Health, staminu, oxygen, food, weight, mili damage ili movement speed. Ovo ću vama da odlučim za ovog reksa 248. level. Šta hoćete da mu buđite? Da. A inače, mi danas moramo da vidimo, ovi zmajevi su ovde već, da kažemo, poređani. Trebaju nam imena za lightning, poison, fire, ice, lightning opet i fire wyvern zmajeve. To ćemo u nekoj sledećoj epizodi. Znači u ovoj epizodi hoću dole imena za ova dva T-rexa i za ovog prvog T-rexa hoću da mi kažete šta da mu nabuđimo. Koje statistike da mu roknemo. A ja i Comi ćemo sada da uzmemo jedan tech teleporter i da se portamo kod Rudija u bazu, pošto moramo iz Rudijeve baze da donesemo još neke stvari. Izvinite, deco, puko mi glas jutarnje, nisam gde mi kafa. O, vidi, čale, ovaj beli, ovaj rozi se vole. Nek se vole, dete, nek se vole. Ajmo, polako. E, parkiraj konji gde treba, šta će ti konji? Idemo teleporterom, alo. O, čekaj onda. Idem da izvadim jedan teleporter iz zamrzivača, ti za to vreme uzmi to konja, ovde ga ušprenguj. Pa jeste, teleporteri se... Znaš zašto hladimo teleportere? Znaš zašto se teleporteri hlade? Ne. Pa da se ladno prebacim. Bez problema, ladno sam se prebacio. E, za to mora budu u frižideru. Uglavnom, deco, sad ću ja da dođem, idem samo da izvadim jedan teleporter iz frižidera. Ajde, dete, drago, polaz vamo. Mora postavimo teleporter. Sad će vidiš najnovije čudo tehnike. What the fuck, lag, ovo nije čudo tehnike. Sad će vidiš najnovije čudo tehnike i Nikola Tesla što ga izmisli. Gledamo. Ne smijem ja nešto da kažem. Ne smiješ ništa ti da kažeš. Ovo je moj klip i ti ćutiš. Gledaj sad ovo, tišina. Samo nešto da kažem. Šta hoćeš? Ako ljudi moji, ako vam to nije pokazao, jeste da imamo tek ovog gigantosaurusa. Nije tek, nego bionik gigantosaurus. Uđi na Zvezdanu kapiju i ćuti! Ako neko nije gledao Zvezdana kapija film, nek pita mamu i tatu da li su oni gledali i nek piše dole u komentarima. To je bio mnogo dobar film. Ovo im je tech generator. Tech generator omogućava ovim tech stvarima da radi i možda da pravi pod vodom one kući i one zebancije. To ću sve da vam objasnim kad dođemo do toga. Uglavnom, Comi, da li si spremna da se teleportuješ? Da. Sedi tu i budi mirna i nemoj mnogo da se sprdaš, jasno? Jasno. Pravac kod Rudija! Aha! E, vidiš, dete. Jel vidiš šta je teleporter, a? Dobro duše. Eko, ja se uplašim zato što te nisam ni čula ni ništa. Nema veze, mi ovdje imamo misiju. Vidiš? Ja sam već uhvatila ovu vatru. Dragi moji ljudi, ovo je baza čuvenog nam Rudija koji trenutno ne igra na serveru i baza je opustošena. Smo sve životinje uzeli, i Comi i ja. Imamo jednog puža koji se zaglavio ovdje dole ispod ove platforme, ali... Jebi ga pušu, izvini! Mora dubreš dole, bar sunce neće te ubije. Gle, ukenjam se. Ukenjam se od straha, puž mali. Mali pužić, mali pužić. Ne veze. Uglavnom, zašto smo mi došli kod Rudija? Prvo glas mi puko. Nos mi zapušen. Prehlađit ću se, gotov sam. Ovde su ovce, Comi, vidi, ovde sam ovce zatvorio. Aha, dobro, dobro. Ovde su očice.
I one su kenjale jade, o bože mili, nema veze, uglavnom, sada sad smo došli, Rudi ima mnogo dobrih stvari u frižidarče, pa ćemo da iskoristimo teleportere, dok Comi radi šta ima, a onda radim, ili što bi rekao Miroslav Ilić. Da vidimo šta ima u frižiderima, mora trpimo jaja, on ima mnogo dobrih jaja ovde. Pomoz Bog, junaci, Bog vam pomogao, Rudi otišao, ja sam došao. Što sam bacio rimu, Rudite, ali ima mesa, Rudi ovde, do duše, pazi, ima Rudi ovde dobrih stvari. Do duše, Čale, vidi koliko jaja ima. Ne dire jaja ništa, jaja moram ja da izaberem, to ne dire jaja. Čuš, alo, batali jaja, čuš? Batali jaja, bre! Izmijem da uzmem ove parasaure, parasaure. Vidi, znaš šta je problem? Mora se vratiš u bazu po životinju. Idi na teleporter, vrati se u bazu. Pa teleportuj se sama! Pa nemam pojma. Ajde, sad ću ti pokaži tata kako se teleportuje, nemoj ništa da brineš. Stani na teleporter. Klikni na ovaj stubić. E, i sad ću ti se pokaži mapa. Jel' tako? Jel' ti se pokazala mapa? Ne. Da. Nije ti se pokazala mapa? Kad pritisaš E. Da, verovatno nemaš izučen teleport, evo čekaj. Ajde mene. Vraćamo se nazad, mora da uzemo životinju jednu. Mora da uzemo jednu životinju, a ta životinja će da bude, sad će da vidimo šta. Moramo nešto da ponesemo da možda ga natovarimo. Znam, što kažeš na konja? Konj može dosta vejta da nosi. Pa ne znam da li može dosta vejta da nosi, sad će da vidimo. Znam, evo, ja znam, ja sad idem da izaberem da vidim koji... Evo ga, može, ovaj mi je dobar, ovaj mi je dobar. Ajmo, ja hoću da ga vozim. Pa ajde, idemo tamo, pa vozit ćeš ga. Vozit ćeš ga, dete. Mora da ga teram na teleporter, kad ti ne znaš. Saber Rider. Ti sećaš tog crtača. And the Star Sheriff. Can you feel it under and... Ajde, bre. Jao, deco, kako me sramota, jao, bože. Ajde, bre, konju glupi, iskoči. Pa ćeš ja da ga... Ne treba, ne treba ti da ga dotera, sad ću ja da ih preskočim sve. Tararara, tararara, Saber, zaglavio sam se! Da probam jale, Ditlovi. Ne trebaš ti da probaš, šta će ta, uspio sam. Evo ga bre, uspio sam bre, neće me nijedan konj da zajebava. Saber Rider, puka mi glas. Polazi vamo, dete, neuko. Kaka ime? Jes, prvna. A treba ti padobran, wow, kakva akcija. Da, da li sam mogu ja da poteram neku živuljku? Mogu sam ja da poteram za svaki slučaj da imamo dovoljno. Kod Rudija ima mnogo toga da se ukrade. A inače dole su nam gigi, ako ne vidite. 3 gigi imamo dole također. Ja sam to već rekla. Da, važi, sve. Ne! Cami! Dobro. Za malo da padnem, jo, dete, drago, za malo da umrem. O, vidi mi ovog vuka, koliki mi je, wait. Čekaj, sad ćemo... Evo me, dolazim, pa moram bre čovječe da usedlam i sebi nešto. Misliš da je to jednostavno? Koliko ova ima wait? Samo 958. Nemaš pojma. Ja ću da probavim ovo. Ne diraj, ne budu da buđiš wait. Ovaj tu ima... Dođi da vidiš koliko ovaj ima. Čekaj bre malo dete. Ovaj tu konji dobar za vejt. Pa svi su dobri za vejt. Pa pogledaj ovo. Dobro, beži da ga oteram na teleport redi. Okej, ja hoću. Hej, nije fair, ja nijedno konja nisam poterala. Pa nema veze, ima vremena. Idemo kod Rudija, dušo draga, da se nakrademo. A ja! Ima svega da se uzme od ih fertilizovanih jaja. Njiha, Zelenko. Mogu bi se zove Zelenko. Inače... Čekaj da imamo, ali ovi konji nemaju imena. Ovo je female konj, a ovo je... Sad ću mogu da ga ne zove male! Da. Možete da date imena za konje! Vidite, oni se vole. Nek se vole, beš tamo. Da bude nešto kraljevsko. Dobro, vidjet ćemo. Ajmo, pripremi se, krećemo. Prelaženje! Evena! Odlično, tu smo, stigli smo. Vidite ti ovu. Taranananananana. Ajde vamo bre, mora se prenoći u konj su u Kenju, izvini. Mora da je mnogo putovao, brale. Samo da znaš da ja
uzmam jaja. Šta ti? Ja uzmam jaja, normalno. Uzimaš. Beži, nemoj da ga parkiraš na ulaz. Čekaj, ja prvo da vidim šta ima, Milice, sačekaj samo, molim te. Ja znam, imaju zmaje tu. A ja znam šta ću da pobedim sa tobom. Šta će da pobediš? A da, jednog ovog mališana i jednog oko ovog. Vidite ovaj kog ću uzeti. Ja ću uzeti ovog tu mališana koji je jako opasan. Čekaj. Samo što, ja bi trebao da jedem, bre, prvo ja ću da umrem. Pod broj jedan ću da umrem od gladi. Kako se ove zmajevi koji su ti na leđima izbacuješ? A koje slovo? Na F. Ne, stvarno, šta ćemo da mu uzmemo? Čekaj da vidimo. Kako ja idem brzo sada? Mislim da ovo fertilizovane jaje nama... Trebaju! Dobro. Au! Našao sam, čekaj. 95. Alosaur, može. Šta je ovo? Raptor, može. Jao, što ćemo da imamo stvari za izleganje? Šta je ovo? Mikroraptor, jeg? Nije. Wyvern. Lightning Wyvern. Ponećemo ga. Ćut. Tražimo jajca, deco! Ovo nam ne treba, ovo nam je bez veze. Ovo nam je stegosaurusek, ovo ništa. Ja uzimam svoj parasaurus. Da, pazi šta oni, alo, vodi računa. Uzimam sam parasaurus, 100 komada. Ne treba ti 100 komada. Čale, koju mu jaje belo sa kao... Čuti, bre, tražim. Šta imamo ovde sve? Wow. Da, ja sam uzela neko jaje koje je bijelo i ima kao... Dobro. 180. Nemamo veze, krademo jajce, čuti. Da ću da ukradim. Mislim, ne krademo, i Rudi otišao. Tako da tehnički prenosimo iz bazi u bazu. Gledamo da li ovde ima nešto dobro da bismo mogli da izležemo. Da se vredi da izležemo. Tišina dok ja pričam. Nemoj da uzimaš jaja koja se tebi sviđaju dok ja ne vidim da li ima tu nešto što bi moglo da se izleže da sinovima damo za epizodu. Uglavnom, mi trebamo ova sva jaja ovde što imamo da prenesemo. Ma sada da smem da uzmem ovam Dodo Eggs da napravim kaiganu. Ne, Dodo Eggs koristimo za kible. To sve mora da se transportuje, comi. To sve mora da se transportuje, čoveče. Nemoj da se zezaš. Nemoj da se zezaš, ni najmanjimo koliko mu je weight. Odlično. Vidimo šta imamo još ovde što... Možemo se prenositi samo jedno po jedno. A ovde su tech armory, wow. Ne, ovo sve mora da se prenese, ovo je... Ovo je show. Ovo je show. Da, da. Ja sam već teška. Pa šta ti misliš? Vrati je to u frižider, bre, dete. Ne može, s tobom ne može da se radi, dete, drago. Ne može da se radi. Ali uglavnom, deco, draga, mi ćemo sada da prenesemo ono što nam treba u našu bazu. I ako vam se video svidao, lajkujte. Ako nije, nemoj da radite ništa. Palac na dole nije dugme za download. I ljube vas, comi i macola. Ćao, čao! I ti da mi vratiš odelo, alo bre, govedo. Vrati odelo!